Prije tačno 12 godina, na jednoj terasi, ali ne tako lepoj kao što je ova u hotelu Vila Breg, ja sam izjavila pred kamerama televizije Banat da ću se potruditi da jednog dana moje balerine zaigraju na nekoj svetskoj sceni. I moj san se ostvario. One su proteklih 2-3 godine nastupala na mnogim scenama čuvenih teatra u svetskim metropolama, a najznačajnije takmičenje na kojem smo bili je pre 7 dana u Parizu. Mi smo vodili devojčice od 6 do 15 godina na put dugačak 2000 km i stvarno je bilo zastrašujuće u početku, jer smo stvarno, to je velika odgovornost, ali želja je prevladala i to što su one tako disciplinovane i vrlo, vrlo vaspitane devojčice, za to su naravno zasluženi njihovi roditelji i mnogo im hvala na tome, jer bez njihove podrške naravno ništa od ovoga ne bi postigli. Na takmičenju je učestvovalo 2000 učesnika iz 15 zemalja, ali recimo samo iz Rusije je bilo 30 klubova. Zašto kažem iz Rusije? Zato što je poznato da su oni najbolji u klasičnom baletu. Mi smo ipak uspeli da osvojimo prvo mesto. Uspeli smo 6 prvih mesta, 2 druga, 1 četvrto, 1 peto, 1 šesto. I izuzetno smo srećni na postignutim rezultatima. Iz vrsta je išlo 35 devojčica i još toliko roditelja i stvarno smo proveli nezaboravne trenutke. Svega toga naravno ne bi bilo da nismo imali ogromnu podršku. Ivana se još jednom zahvalila svim donatorima koji su pomogli da se ove talentovane mlade Vrščanke nađu rame uz rame sa balerinama svetskog ranga na takmičenju u Parizu, a zatim predstavila jednu od devojčica koja je i ovoga puta osvojila više medalja. Pored mene se nalazi Tamara Božić, ona je balerina i glavna solistkinja u našoj predstavi Čarobnjak iz Oza. Znači, to je Doroti. Ona je osvojila 3 nagrade, 2 prva mesta u grupnim kategorijama i jedno drugo u solo kategoriji. Evo, ona će vam reći svoje utiske iz Pariza. U Parizu je bilo jako lepo. Slovno glasno. Bilo je jako naporno takmičenje, bilo je baš dosta učesnika i ja sam baš zadovoljna nagradama koje sam osvojila. Opština Vršac je i ovom prilikom pomogla u domenu svojih mogućnosti i mislim da je pozitivnije što postoji uvek dobra volja da se našim mladim balerinama, koje okuplja veliki broj članova u baletskom studiju Ivana, izađe u susret i naravno sa finansijskim sredstvima koji su neophodna za ovako vrhunske rezultate i pre svega za njihovu edukaciju i njihov napredak, doprinesemo da baletski studio Ivana i da mnogobrojne Vrščanke koje treniraju u njemu zablistaju u punom sjaju. I u narednom periodu potrudit ćemo se da ova podrška ne izostane, naravno sa svim ljudima dobre volje koji su ovoga puta pokazali svoju inicijativu i mi se zahvaljujemo takođe kao Vršćani na tome. Nadamo se da će u budućnosti biti još mnogo dobrih rezultata, ali ono što treba da nas raduje da jedan veliki deo ženske populacije sa ovim divnim balerinicama koje će nam i danas izvesti neku koreografiju predstavlja pravi ponos Vršca, pravu mladost Vršca i nadam se da ćemo svi zajedničkim snagama uspeti da zadržimo ovako visok nivo i naravno još da ga više promovišemo i da bude na još višem nivou. Zahvaljujem se na pravoj promociji našeg grada, pre svega sporta i uvek ćemo biti uz vas i uvek ćete biti za nas ponos i još jednom vam želimo iskrene čestitke u budućnosti puno ovakvih uspeha i vašim saradnicima, naravno i našim malim balerinicama koje ćemo pratiti i u budućnosti njihovu perspektivu i njihov napredak. Nakon konferencije za goste na ovom svojevrsnom koktelu zahvalnosti, vršačke balerine su izvele valcar cveća, jednu od nagrađenih koreografija na takmičenju u Francuskoj.